Nedavno je istaknuta televizijska i pozorišna glumica Katarina Stojanović nagrađena prestižnim priznanjem i titulom Dama godine 2017. godine za dugogodišnji rad, doprinos i stvaralaštvo. I upravo je Katarina na telefonskoj vezi. Katarina, dobro jutro. Dobro jutro. Katarina, na početku ovog razgovora zaista želim da vam čestitam na priznanju i tituli Dama 2017. Tokom ovih 15 godina, ovo nije prva nagrada koju ste dobili tokom svoje karijere. Vaši utisci? Ova nagrada je negde kruna mog 15-godišnjeg rada, koja mi daje podstrek da nastavim dalje i da budem što bolja u svom poslu. I naravno, drago mi je izuzetno da je publika i da su mediji prepoznali prosto moj dugogodišnji trud i rad i da su mi dodelili ovo priznanje kao krunu za moje stvaralaštvo i moj 15-godišnji rad. Kada je u pitanju vaš profesionalni angažman, izdvaja se kao najnovije snimanje istorijskog filma Razbojnici Banata, u kojem tumačite glavnu žensku ulogu. Ko su zapravo Razbojnici Banata? Razbojnici Banata je, ja uvek kažem, pre svega jedna onako istorijska priča, kakva do sada nije rađena kod nas. Prati radnju s kraja 18. do početka 20. veka o četiri razbojnika koje su harala Banatom. Tako da mi ovde imamo onako jednu plejadu naših glumaca, to su Vlasta Velisavljević, Milenko Pavlov, Caci Mihajlović, naša draga Ankica Milenković koja je iz Prištine. Verujem da je publika i dalje pamti, ona je imala maestralne uloge u Narodnom pozorištu u Prištini. Tako da se film privodi kraju i nadamo se premijeri uskoro. Značajan deo vašeg umetničkog opusa čini i rad u predstavama za decu. U toku je priprema predstave Princeza na zrnu graška, zar ne? Da, trenutno smo na probama, odnosno radimo na tekstu Princeza na zrnu graška. To je jedna onako klasična bajka od mnogih klasičnih bajki koje ja radim, odnosno u kojima ja igram. Pored nje igram i u predstavama Pepeljuga, Uspavana lepotica, Peter Pan, Crvenkapa i pokazalo se da publika najviše voli zapravo te klasične bajke. Tako da mi sada radimo predstavu Princeza na zrnu graška. Eto, imam priliku da igram ovde glavnu ulogu, to jest tu princezu, tako da će publika za nekih mesec dana moći da me vidi u toj ulozi. I da li sa ovom predstavom možemo uskoro da vas očekujemo i na Kosovu? Ja bih jako volela, trenutno ne znam termine prosto i ne znam kakva je organizacija što se tiče toga. Mi svakako sa našim predstavama gostujemo i po Srbiji i jako smo lepo dočekani. Inače, s obzirom da sam iz Prištine, Priština je u mom srcu, odnosno Kosovo i Metohija, i eto, ja ću dati sve od sebe i jako bih volela da se ta saradnja ostvari. Koliko vam Katarina Priština nedostaje s obzirom da potičete, kao što ste i vi rekli, sa ovih prostora i da ste po prvi put na daskama koje život znače stali upravo ovde u Prištini? Da, Priština mi mnogo nedostaje i mogu vam reći da me jako obradovao vaš poziv i za mene ovo nije samo jedan od intervjua koje inače dajem ovde za medije. Prosto ovo je za mene izuzetno emotivan trenutak, znači ovaj naš intervju sad, jer Priština je moj rodni grad u kojem sam ja živela 18 godina, koji nosim u srcu i na koji pomislim svaki dan. Svakako da mi mnogo nedostaje u svakom smislu, a što se tiče mog umetničkog rada, ja sam prvi put čak pred upis na akademiju stala na daske koje život znače, baš u Narodnom pozorištu u Prištini, u predstavi Golubnjača koji je režirao Jugra Divojević. Tako da bih jako volela da se uspostavi saradnja u smislu da imam priliku ponovo da se predstavim pozorišnoj publici sa Kosova i Metohije kroz neku od svojih predstava i da ponovo posvetim Kosovo i Metohiju i svoj grad Prištinu. Evo, Katarina, neka ovo bude početak i naše saradnje, pa se nadam da se uskoro vidimo i ovdje kod nas u studiju ili u nekoj od naših emisija. Jako bih voljela, s obzirom da vidim da moje kolege posećuju Prištinu i da su vaši gosti u vašoj televiziji. Ja se nadam da ću uskoro biti i ja jedna od njih i da ćemo uspešno sarađivati. Hvala vam, Katarina, na ovom javljanju. Čujemo se, vidimo se, nadam se uskoro. Prijatno. Hvala vama najlepše, prijatno.